Ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović uputila Evropskoj komisiji zahtev za isplatu treće poslednje tranše u okviru podrške za sektor obrazovanja. Očekuje se da će do kraja godine u budžet Srbije biti uplaćeno 6,5 miliona evra. Vlada Srbije kroz program evropske pomoći sistemu obrazovanja za 4 godine dobila više od 27 miliona evra. A gošća pregleda dana je Dubravka Negre, Beograđanka na čelu regionalne kancelarije Evropske investicione banke. Dobroveče, hvala vam što ste ovde. Dobroveče, Vi ste 4 godine na toj regionalnoj funkciji. Šta biste izvolili kao najznačajnije projekte koje je vaša institucija podržala do sada? Pa u Srbiji, ako pričamo o Srbiji, definitivno bih izdvojila završetak putnog koridora 10, znači pravac ka Bugarskoj i ka Grčkoj, koji je značajno smanjio vreme putovanja, koji je doprineo da se više razvije taj deo Srbije i na kome se dugo radilo. Bilo je dosta problema, ali je bitno da su oni svi premošteni i da je sada Srbija se vratila na evropsku transportnu mrežu puteva, jer je to koridor koji spaja Evropu sa Bliskim istokom, a prolaze kroz Srbiju. Naravno, u toku ove pandemije koja je zadesila ceo svet, pa i Srbiju i ovaj region, ne mogu da ne pomenem ulaganja u zdravstveni sistem. Nadamo se da su našim ulaganjima da je zdravstveni sistem ojačao. Završila se izgradnja kliničkog centra u Nišu, to je bila i COVID bolnica. EIB je učestvovao na tom projektu u najvećoj meri. Takođe smo u prethodnom periodu pomogli modernizaciju 20 regionalnih bolnica koji su takođe doprineli u donekoj meri. Vratit ćemo se tome. Da, a sad, pošto je to čitav region, gde se Srbija u odnosu na podršku Evropske investicione banke kotira u odnosu na druge države regiona? Pa ako gledamo Zapadni Balkan, onda definitivno Srbija je najveća zemlja i najveći deo naših ulaganja ide u Srbiju, negde otprilike oko između 40 i 50%, to varira od godine do godine. Koliko je to okvirno novca godišnje? Pa u zadnjih 10 godina EIB je uložio 8 milijardi evra, znači u region. Pa eto, onda otprilike možemo da kažemo da je negde oko nekih 4 milijarde evra uloženo u Srbiju. Se čini da nekad projekti koji su finansirani s drugih strana, na primjer kineskim kreditima ili neki ruski projekti, su vrlo vidljivi u javnosti, to su velike manifestacije, pristoje državni vrh, a projekti koje finansiraju evropske organizacije su nekako manje vidljivi. Šta mislite o tome? Zašto je to tako? Pa mislim da Evropa generalno dugi niz godina se ne priča toliko o tome šta radi. Iako daje ubedljivo najviše novca. Apsolutno, to je tako i u Evropskoj uniji. Znači, i to je donekle se shvatilo u evropskim institucijama, pogotovo za vreme Brexita, gde u Velikoj Britaniji uopšte Britanci nisu bili svesni koliko pomoći i finansiranja dolazi u Veliku Britaniju iz sredstava, odnosno fondova. I tek će, ja mislim, i ekonomija Velike Britanije da oseti taj nedostatak. I mislim da je jednostavno Evropa je takva. Mislim da dosta, evo ja ako pričam o našoj instituciji, ja kad sam tamo počela da radim 2004. kad sam otkrila šta sve rade u ovom regionu, sam se iznenadila, a niko o tome tad je još manje pričao. Mislim da su donekle to je pitanje za naše partnere pre svega. Mi se naravno trudimo da o tome pričamo. Kad kažete partnere, na koga mislite konkretno? Pa mislim na javni i na privredni sektor, na sve one sa kojima mi sarađujemo. Ali mislim da volja postoji, mislim da i Srbija i region se nalaze strateški na opredeljenoj putanji integracija ka Evropskoj uniji i da jednostavno i mi kao institucija Evropskoj unije smo tu da ih podržimo u tome i pratimo naravno i razvojnu politiku Evropske unije. Međutim, u ovoj regionu smo prisutni više od 40 godina. Znači, za one koji to ne znaju, autoput Bratstva i jedinstva je finansirao EIB. Čak i u vreme socijalističke Jugoslavije. 77. i 78. i 76. jeste. Tako da, a kada ovaj region uopšte nije težio, odnosno bivša Jugoslavija se nalazila u tom nekom nesvrstanom, da kažem, bloku, ali ipak su razvojne institucije Evropske unije bile prisutne. Sad bi to trebalo da se sve više i više povećava kako ovaj region teži da se integriše sve više. Sad kažete sad, ono što je baš sad, to je pandemija COVID-a i vi imate poseban program pomoći od početka pandemije, pokrenut je poseban program za region, to ima u različitim segmentima. Šta biste izvolili kao najznačajnije? Zdravstveni, obrazovni ili sektor pomoći malim i srednjim preduzećima, što je u Srbiji konkretno i vlada navela kao prioritet trenutno? Pa mislim da su sva tri izuzetno bitna. Znači zdravstvo, zato što mora da nastavi da se jača, jer smo videli koliko je bitno da taj sektor bude jak,
a mislim da u celom regionu nije još dovoljno jaka, ćemo da budemo iskreni. Srbija je prva zemlja u regionu u kojoj smo započeli uopšte investicije u zdravstveni sektor još 2005. godine. Klinički centar Srbije u Beogradu je u procesu završetka. Mi ga takođe finansiramo. Uskoro trebaju da počnu radovi na modernizaciji izgradnje kliničkog centra u Novom Sadu. Kragujevac je u planu. Da li vaša institucija možda ima veze sa podrškom finansijskom izgradnji COVID bolnica koje su u toku? Veselode, Batajnica, Kruševac, velike COVID bolnice koje se grade? Ove zadnje trenutno ne. Mislim da se to finansira iz nekih drugih sredstava ili budžetskih ili programskih pomoći. Međutim, kad pričamo o 4 klinička centra kao i važno za Srbiju, ali važno i za ceo region, tu smo uključeni već duži niz godina. Sektor malih i srednjih preduzeća je kritičan za oporavak privrede jer je to ono što zapravo će pomoći da se privreda povrati i osnaži. Motor razvoja, kažu, da. Da, zato što je 70% privrede i čine ta mala i srednja preduzeća. Da li osim kroz lokalne samouprave i kroz predstavnike vlade mogu i mali i srednji privrednici na neki način da dođu do pomoći ili fondova, da li vaših ili nekih drugih evropskih, možda imate u vidu to? Mogu, uglavnom preko lokalnih, da kažem, finansijskih institucija. Znači, evo, mi smo nedavno u Srbiji potpisali novih 30 miliona sa jednom bankom, Unikredit je u pitanju, gde motivišemo tu instituciju da finansira socijalno i društveno odgovorna preduzeća koja zapošljavaju neke ranjive grupe u društvu, gde motivišemo finansiranje ženskog preduzetništva. Znači, gde se jednostavno stvaraju investicije, ali i neki socijalni program. I onda svi oni koji se uklope u tu svrhu dobit će olakšice pri otplaćivanju kredita, znači bit će sredstva mnogo pristupačnija, mnogo povoljnija itd. To je jedan od vidova. Naravno, drugi je uopšte pomoć svim preduzetnicima i oni mogu da dođu, bitno je da se raspitaju, bitno je da pitaju odakle fondovi dolaze, jer su naši fondovi značajno povoljniji, značajno su na duži period, znači ono što u stvari preduzetnicima treba, dostupni su i za likvidnost. Jeftiniji su od komercijalnih pozajmica. Naravno, zato i jeste njihov cilj. I mi kad radimo sa komercijalnim bankama, mi pratimo koliko su ta sredstva koje oni plasiraju kroz naše fondove povoljnija nego što bi to bilo slučaj da nema naših sredstava. Ono što je vrlo bitno u ovom trenutku takođe je obrazovanje koje neće funkcionisati baš na isti način, takođe zbog pandemije. Vi i tu podržavate. Šta je konkretno vaš delokrug finansiranja? Pa, obrazovanje takođe u Srbiji, kao prvoj zemlji u regionu koja je počela da ulože kroz našu instituciju u obrazovni sistem, smo uložili do sada 275 miliona evra u zadnjih 15 godina, ako tako mogu da kažem. Više od 200 obrazovnih institucija, osnovnih srednjih škola je modernizovano, nova oprema je snabdevena, veliki, naravno, desetine hiljada učenika imaju pristup modernijem, da kažem, i boljim uslovima školovanja. Nedavno smo odobrili, a u planu je da se potpiše ubrzo novi projekat koji mi zovemo digitalizacija škola. On podrazumeva uvođenje brzog interneta u većinu škola u Srbiji, kao i opremu koja je neophodna za to, znači kompjutere, tablete, sve ono što je neophodno da đaci mogu da imaju pristup elektronskoj nastavi, ali i radu učenju na daljinu. Koje je vrlo potrebno sada. U ovom momentu. Da, to je investicija koju vlada Srbije već započela. Mi je nastavljamo kroz naše finansiranje i nadamo se da će ovim sveobuhvatnim programom, čija je vrednost više od 80 miliona evra, biti obuhvaćeni najveći deo osnovnih i srednjih škola u Srbiji. U ovoj pandemiji ekonomija je u krizi, mnoge grane su veoma pogođene, ali vlada Srbije voli često da se pohvali kako u odnosu na većinu zemalja ili bar u odnosu na mnoge druge, naš pad ekonomije neće biti toliko veliki da dobro stoji čak i na evropskom nivou. Da li Evropska investiciona banka slično gleda na to? Pa mi smo dosta usaglašeni sa predviđanjima koje vodi Evropska komisija i koje vodi Međunarodni monetarni fond, tako da se tu negde usaglašavamo i mislim da je Srbija, da kažem, fiskalno pripremljena, dočekala krizu u tom smislu, jer je osnovni neki fiskalni parametri su bili dovedeni u red. U dobroj meri, moram da kažem, zahvaljujući programu Međunarodnog monetarnog fonda koji je bio prisutan dugi niz godina. Sada, niko nema čarobnu kuglu, sve su samo predviđanja. Mislim da jesen će biti
turbulentna, a sledeće godine još više. Kvartali, treći, četvrti. Tako da mislim da još ova godina zemlje kao što je Srbija, koja je u prvom kvartalu imala značajan rast, će da se to negde izniveliše, pa onda će ukupan, da kažem, pad biti slabiji nego što su to neke druge zemlje preživele. Međutim, to još uvek ne znamo, ostaje da vidimo kako će se stvari odvijeti na jesen, a pre svega mislim da treba da bude država spremna, i ne samo Srbija, nego i ovaj regionu i u Evropi, za sledeću godinu. Hvala vam što ste govorili za Pregled dana. Hvala vam na pozivu. Dubravka Negre, regionalna direktorka Evropske investicione banke.